Vi ponosni na što niste. Svašta smo čuli, neki su šokirali, neki rasplakali. U svakom slučaju upoznali su vas na neki način. Danas ćemo nastaviti sa tim. Pa ćemo eto tako danas odmah da damo priliku Urošu Staniću da kaže na što je on to ponosan u životu, šta je uradio, na što nije ponosan. I šta je on to dobro uradio? U kratkim crtama, kratko, jasno. Dobar dan, Uroše. Izvoli. Na što si ti ponosan, Uroše? Pa dobro, ja imam deset. Ja ne znam što je ovo. Ovo su krenuli sa nekim gluposima. Srećan ti rođendan. Ovako, što se tiče na što sam ponosan. Pa dobro, generalno, ja imam 23 godine, mlad sam još uvijek, nisam mnogo noge stvari da proživim, jer trenutno u takvim sam godinama, na što sam ponosan. Pa dobro, generalno, ja volim da prestanjam svoje zanimanje, zanimanje kojima sam se bavio do ulaska u Elitu 7. Koje je to zanimanje? Svi znaju da sam ja zdravstveni radnik, da sam skoro 3 godine radio u zdravstvu, to je... To mi je bila struka, bio sam medicinski tehničar, radio sam u stvarno jako uticajnim klinikama, Klinički centar Srbije i Tiršova, univerzitetska dečja klinika. Radio sam u Centru za maligna oboljenja jednjaka, radio sam sa bebama u Tiršovoj, koje su bile do mjesec dana u inkubatorima, na tubusima. Bio sam eto isto i u COVID sistemu Batajnice, eto kad je bilo ugroženo stanje. Ja sam svuda tu bio, ali nisam radio. Tako je, kad je bilo eto ugroženo, kad je korona krenula, ja sam se eto borio za život, bio sam u intenzivi. Tako da generalno to sam ponosan i eto drago mi je što sam, eto, pošto mi je zdravstvena karijera otišla, da ne kažem gde, ja posle Elite 7 nisam mogla da se zaposlim nigde u zdravstvu. Pa glupo da te prepoznaju. Čak sam htjela, eto, i u domu za stare da radim gratis. Ni dom za stare me neće. Tako, tako. Ne, Milane, toliko mi je krivo, eto, što više nikad neću moći da se bavim poslom kojim sam se bavio, ali eto, ponosa sam na to. Ponosim se isto što, eto, moja mama, sestra i ja držimo. Išli smo tu jedno za drugo, što eto... Porodica je na okupu. Porodica, eto, barem ta je na okupu. Ostale porodice mi se odrekla, nije tu, ali eto, koje treba da bude tu, tu je. Nisu me napustili, ponosim se, živam majku Lavicu, koja je eto, gostovala i u premijeri i stala uz mene, bez obzira što ne prihvata moju seksualnost. Ona je nekako majka koja je tu svoje dete i ne odustaje od mene, bez obzira, eto, bile mnogih stvari tokom, eto, izlaska, šta je moj otac radio i kako se ponaša prema njoj. Nju to nije zanimalo, ona je išla i preko njega da bi došla do mene i da bi ja to 5 minuta bila sa mnom. Sa stvari kojih se ne ponosim... Šta je prvo, šta ti je palo na pamet kada kažeš da nisi ponosan? Šta je to u stvari? Koje su to stvari u životu? Na šta nisam ponosan? Pa nisam ponosan generalno na neke svoje ljubavne izbore. Eto ti. Nisam ponosan na... Pa kaže da su greške najjače u životu. Jesu, ali neke greške, ja sam... Mislim u seksu. Dakle, nisam ponosila neke moje seksualne odnose, ali tako ću da se izrazim. Nisam trebao neke stvari da dopuštam, da nisam bio ja kriv. Nisam, eto, ponosan... Njemu bio kriv. A? Pa on je bio kriv, nisam ja kriv što sam... Njemu bio kriv. Ne, njemu je bio... Njemu je bio izguz, ispravo. Ne, ni to je reći. Nisam ponosila na te moje odnose sa oženjenima i to mi isto... Što si se ljudima u brak? Tako je, ali ja sam se pokajala, ja više to ne radim. Tako da generalno, na te stvari nisam ponosan. Ne ponosim se odnosom sa ocem. Krivo mi je to. Jel bi volao da je to drugačije? Pa volao bi iskreno da je drugačije. Da imam oce kakvog trebam da imam i da se nekako slažemo. Da imam uzora u životu, da imam osobu koju ću pratiti, koju ću voliti, kome ću se diviti. Nažalost, ja oca takvog nemam. Ja se nekako ne divim svom ocu. Nije mi uzor. Moj otac je merilo sve što ja ne trebam da budem, tako da generalno ne ponosim se tim svađama, da ja nisam te svađe nikad prvi započeo. Moj otac je takav bio kakav je bio ceo život. I sad je u stvari. I sad je isto u takvoj situaciji da je nasilan, manipulator, nije osjetio potrebu da mi se izvini, čak mi je pravio razne zvrčke i eto, teo je da mi našteti. Hvala Bogu, ja sam se od tog odnosa izolovao. Tako da generalno, eto, ponosim se zdravstvom, ne ponosim se ljubavnim odnosom i odnosom sa ocem. Hvala ti, Uroše, kratko i jasno. Jedan aplauz, molim vas. Hvala. Neko ko je ovde godinama i čije priče ste slušali i... Mislim da ona više nema šta ni da sakrije, mada svake sezone kad dođe mi saznamo nešto novo i tako smijemo se po 10 meseci. Kaže, najveći showman na Balkanu, to je Miljana Kulić. Miljana, dobar dan. Mislim, izvini, gastoze.
Ne, na mlađima sve to staje. Miljana, samo ti molim to slobodnih mikrofona. To je činjenica i u američkim novinama izašlo. Ponosim se time, Amerikanac i još jedan. Mama ti je screenshotovala i poslala i ja. Jedina iz Srbije, tako da mi je... tako da sam ponosna na to. Oni, najgore, oni misle ti to namerno radiš, ne znam, ti to radiš sve spontano. Naravno, ti padeš prozora spontano. Naravno, sve spontano, da. Naravno, sve spontano, ali kada imam ekipu za to, kada mi je neko zabavan, kada mogu sa nekim da provodim vreme, da se sprdam i neko ko prihvata šalu na svoj račun, isto tako ja prihvatam šalu na svoj i na tuđi račun. Ponosna sam što sam majka jednog divnog dečaka koji ima 6 godina, koji je prepametan, preinteligentan, prelep. Ponosna sam na to što sam uspostavila normalnu komunikaciju sa Ivanom, što Željko konačno ima, mislim, i moje, ali i sada ima odlučan odnos sa ocem. I zvaničnog oca, da. Pa mislim da je u odnosu njih dvojica. Da, ima odlučan odnos sa ocem, ponosna sam na sebe, jer moja mama posle svega, posle onog realitija, nije želela da uspostavi nikakav kontakt sa Ivanom. Ivan kada je zvao, ona nije htela da se javi. Međutim, ja sam bila ta koja je uzela telefon, iako je ona rekla ni slučajno šta ti je sve govorio i ostalo. Ja sam bila presrećna da Ivan čestita Željku rođendan, pa onda i kada je došao kod nas kući, najbitnija mi je Željkova sreća i ponosna sam što sam rodila zdravog, pravog, lepog dečaka na kog sam preponosna i ja i moja porodica, svi ga hvale, kažu da je kulturan, vaspitan, preinteligentan, ide i na sportić, ide i u ovu, kako se zove, nije akademija, ne znam kako, za naučnike, za mlade naučnike. Ide i u vrtić, ide i u predškolsko, komunikativan je... On dođe kući, vrta umoran uveč. I kad dođe kući, ide u igraonicu, ili mu dođe neki drug, tako da... Ili slaže one... Ima nekako Lego kocke. Kockice. Lego kocke, tako da... samo da ne povuče na mene neke loše stvari. Dobro, a na šta nisi ponosna? Imam ti 4 stvari u mojej glavi, ali ja sam... Ponosno sam naravno što mi je zdravila cela porodica, što smo svi na okupu, što smo svi, hvala Bogu, živi i zdravi. I svi ste imali po neki zdravstveni problem, eto, mi se vas troje, da, i svi ste se izvukli. I Tijana i Ana imali su tešku saobraćajnu nesreću, udes, i znači za dlaku su preživala, isto tako znate pre 2 godine da sam ja jedva ostala živa, da su se svi borili za moj život. Najviše mi je pomogla velika šefica koja je rekla doktorima u salu da nje nije bilo. Moja mama je tada bila u opštom rasulu, zvala je avion. Dok bih stigao avion, dok bih ja sletala, dok bih ušla u avion, ja bih umrla verovatno, ne verovatno nego sigurno. Tako da sam zbog toga i ovde, svi se čude i pitaju zašto mi dana godinama ovde, zato što imam poštovanje prema ovoj kući, naravno zarađujem odličan novac ovde, tako da sam ponosna na sebe, na sve ono što jesam, a nisam ponosna, Milane, da ti skratim... Šta je to? Mnoge stvari. Moja šizofrena cepanja, moje neartikulisano ponašanje u ljubavnim odnosima. Dobro, imali ste svi seks ovdje, šta te briga? Ne mislim na to. Nego na neartikulisano ponašanje, na neke šizofrene ispade. Ište! Nisam smela to sebi da dozvolim, imam 30 godina, pre svega imam dete koje ima 6 godina, u ovu sezonu sam ušla da bih promenila sliku o sebi, da pokažem ljudima da razmišljam mozgom, da sam se promenila i mnogo sam se promenila, sve ono što nisam napolju ja sam ovde. U smislu, ti toksični odnosi izazivaju u meni sve najgore, neko iz tebe jednostavno izvuče sve najbolje, neko sve najgore, nisam ponosna što... Eto tako, što sam imala seksualne odnose pred kamerama, naravno samo zbog... Pa gde ćeš kad si pred kamerama nosto? Da, ali treba da razmišljam o svojim prioritetima, o detetu i o roditeljima, tako da u ovoj sezoni sigurno neće doći do toga. I nisam ponosna na, apsolutno, kada u apetu odreagujem, uvredim osobu koju najviše volim. Naprimer, i sa tobom sam se svađala i u apetu kažem i za produkciju sve i svašta, ne mislim tako jer izgledam kao druge roditelje, jer sam tu već godinama. Tako da na te, evo, da ti skratim, ishitrene reakcije nisam ponosna. Znači, to su neke stvari koje su se dešavale na javnoj sceni, na njih nisi ponosna. Da, da, i šta se još izdešavalo na javnoj sceni, samo da se setim. Đoković je prvi stvar. Nisam ponosna na to što sam se svađala sa Ivanom svih ovih sezona, svih ovih godina.
zato što će Željko to jednog dana da gleda i ja mislim da šta god da mi kaže u ovoj sezoni, a verujem da neće i sigurna sam u to da neće posle ovog leta i posle svega kroz što smo prošli, mislim o čemu smo pričali. Nisam ponosna da se mama i tata svađaju kao najveći degenerici na najgledanijoj nacionalnoj televiziji i sutradan da gleda to Željko i da mu neko kaže, s obzirom da znaš kako, Milane, pritisak javnosti utiče mnogo na decu. Znamo i sami koliko je primjera bilo i u Srbiji i u stranim zemljama da deca nisu mogla vršnjačko nasilje da jednostavno prevaziđu i radili su sve i svašta, tako da je krajnje vreme da se uozbiljim, da shvatim pre svega da nisam sama, da sam donela na svet jedno živo biće koje nije dužno da ispašta neke stvari i da mu u predškolsku govore i u školi mama i tata su ti se svađali, evo pogledaj, mama se ovako ponašala na žurci, mama je uradila to i to, tako da sam najviše zbog toga ušla da sutra moj sin bude ponosan na mene. Naravno i sa ovom sezonom ću apsolutno sve da omogućim, sve ono što sam želela i nadam se da ću, nego sigurno sa ovom sezonom završiti svoju reality karijeru i biti maksimalno posvećena Željku i porodici. Hvala ti, Miljana. Uvijek je teško na početku, Miljana, svaki put. Na početku, da, jer sam godinama odvojena od sina, vi ne znate kako je to, kako je kad ostanem sama, ali dobro se radi, dobro biti njega i da bi on sve imao u životu i sutradan, znate koliko je skup život u današnje vreme. Ja u tri veze moram. Kako bi se školovao, ja kad sam izašla, Milane, cene katastrofa, sve živo poskupljala. Tako da, kako bi se on školovao sutra, kako bi se školovao, kako bi mu obezbedila nekretinu, kako bi mu obezbedila dalju budućnost. Znaš da novac lako se zarađuje ovde, a mnogo još... I lako se troši. I mnogo se lako troši, tako da sam najviše ovde zbog svog deta. Hvala ti, Miljana. Evo, čuli ste Uroša i Miljanu za sam početak, a sad ćemo čuti takođe jednu osobu koja sigurno ima stvari na koje je ponosna, na koje nije, to je Jelena Ilić. Jelena...